Bojan Devidić iz Beograda, 30-godišnji momak u timu kod Milija, Nije ljubav to Marija Šerifović, prva pesma koju nam izvodi Bojan. Pored mene Bojanov rođeni brat, dobrodošao. Kad se tvoje srcem zavole, što im tuga prati tragove, kad se jedno drugom nadaju, što sa gore i tako stradaju, kao zvezde koje padaju. Kao svinja. Sve zaboraviš, a ona ostane. Nije ljubav to, kad sa njom bol predugo traje. Ljubav je tek, kad za uvek nedostaje. Zaboraviš, a ona ostane. Bravo, bre, dečko, bravo. Ostaneš, zaboraviš, a ona ostane. Zanimljivo. Si bilo duševno da što početku dala jedan glas. Hvala. Bojanu Davidiću, Marijan Gračanin. Dobro poznata lice iz Prokuplja, 39 godina ima. Ovde su supruga i Snaja. Iz tima Ane Bekute, Boliš me, prva pesma, Mirza Selimović. Marija nam donosi ovu pesmu, a supruga i Snaja oduševljeno slušaju. Nema snage da te vidim, nema volje da te čujem. Boliš me, boliš kao niko prije. Pa te volim, pa te kunem, da te izvišem ne umijem. Trebaš mi da mi jedno budeš sve. Steni u trenutku moju vudu lutku, da me duša zavoli. Ne pušam, sanjam tebe, spavam svjo, žavo znam, gdje mi duša, gdje mi do. Strah me da ti ruke dam, ako dam, ja te više ne pušam. Ritmo je završio, hvala Marijanu Gračaninu, ponovo Bojan Davidović iz Beograda. Pesma Duda, izvodio je nekada Luis. Druga pesma. Još jedan glas. Imali smo prilike sad da je vidimo. A i Đorđe Davidić se priključio. Kakva je saradnja bila s Milijem? Odlična, da, saradnja. Mislim, vidjet ćemo sad kako će ispod biti, ali bilo je super. Oči mi se tvoje sveže dok me gledaš. Znam da tvoju ljubav drugom ti
ne daš. Ruke tvoje sad me grle, miluju me. Znam da tvoje srce želi da si uz mene. Tuto, tebe volim, tuto, tebe želim, tuto. Ti si moja, tuto, tuto. Tuto, tebe volim, tuto, tebe želim, tuto. Ti si moja, tuto. Fino, bravo, hvala, odličan. Hvala, Bojane, sa četiri glasa završava svoje pevanje trenutno, možda bude neki glas i više, ili manji, ne de Bože. Marijan Gračanin od Đila Haridžinović, druga pesma, koju je pripremao sa svojom mentorkom Manom Bekutom. Trenutno Marija nema glasova. Amage romale od Đila, Đila valte da sora sora. Žakera me pija da je šukar žilava i rumale vacane dečava te rodavla nulu žakerđa me mangala lače kameravla oj me klava men sen kokoro i rumale vacane dečava. Da vidimo. Bravo. 4, 4, 5, 6, 6, 5! Danijelić ulazi sa maksimalnih 6 glasova u peti krug takmičenja. Tako je. Bojan iz Beograda, dobroveče, dobrodošao i dobro nam ostao. Sanja, opet Beograd, Bor. Piše Beograd, znam. Piše Beograd. Izvini, Bor. Ovde živim, ovde dobro, živim. Dobro, izvini, Edo, mala ispravka. U svakom slučaju ti si prošao, pozdravljamo Bor, prema tome... Hvala. Svaka čast na ovome. Naravno, Jani kao tvoj mentorki. Ne, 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 Mili. Ne, Mili je meni mentor. A zašto tako sedite? A dobro, onda se niste zamenili. Dobro, ja se izvinjavam. Molim te, nemoj više te greške. Ne, ne, ja se... Ana sedi kao da je ovaj takvi mentor od Bojana. Marijan Gračanin, Prokuplje, 4 glasa, 5 glasa, Baraž. I ti si 5 glasova, ti si Anin. Tako. Jeste, tako je, moj takmičar. I imamo Marijan. Malu ispravku i ovde za godine. Kaži nam sam koliko imaš. 39 godina. 39, dakle, zadnji voz. Dobro, bar za ovo takmičenje. Jao, za... zadnji voz. Boga za mi. Ovo takmičenje. Žika te nestrpljivo čeka da znaš. Pa šta ćemo to? Da, za vas, dragi gledalci, koji ste se možda malo kasnije uključili, niste od početka gledali ovu emisiju, samo da ponovimo još jednom pravila. Sa 6 glasova kandidati direktno idu u sledeći krug. Sa 4-5 glasova idu u baraž na kraju emisije. Sa 3 glasa odlučujem ja da li ću nekog da pustim ili ne. Sa 0, 1 i 2 ispadaju direktno. Ako dva kandidata ako jedan kandidat dobije, odnosno oba kandidata dobiju po 6 glasova, idemo na preglasavanje. Onaj koji dobije više glasova ide u sledeći krug. Ono što je zanimljivo, to je da u ovih narednih 10 emisija imamo u svakoj emisiji 18 kandidata. Nećete verovati, ali u svakoj emisiji, nažalost, 8 kandidata ispadaju, tako da će biti krvi do kolena, koliko ja vidim, ovde će biti svašta. A ako imaju oba kandidata po 3 glasa, šta se onda deša? Mogu samo jednog da pustim, ili ni jednog. Ok, dobro. To su pravila već koja znate od ranije. Dobro. Marija, izvoli. Prvo, evo od dvojke ću krenuti, mislim da je ovih ovoliko glasova za tebe previše. I mislim da u startu treba svi da se malo saberemo,
u ovom krugu, zato što će doći neki kandidat koji će zaista pevati za pet glasova i onda ćeš ti sa pet glasova da odeš u baraž i imaćeš nekakvu prednost ispred nekog koje je slučajno. Neće imati prednost, ili šta god. Nema, nema dakle, tu prednost. Nema prednosti, je li tako sad? Nema. Nema. Ok, ali evo sada da pitamo svakog člana žirija, ponaosob. Sigurna sam da će većina reći da on nije pevao za pet glas. Nije. Svi i nije. Prvu pesmu nije otpevao, trebao je pola tona niže. Prvu pesmu si pevao... Već smo slušili pola tona. Prvo je bila visoka, drugo kakvi su ono ukrasi. Mira za tu ima dva ukrasa u čitavoj pesmi. Ti si nešto fantazirao, pevao neku svoju pesmu, neke svoje fraze. Meni se to nije dopalo. Možda si, sigurno nisi da ispadneš, ali sigurno nisi pevao za ovoliko glasova. Izvini, to je moje mišljenje. Hvala. Sa druge strane, dala sam prednost Bojanu, koji je jedan kandidat iz kojeg se zaista iz kruga u krug vidi želja, trud, ulaganje, ti si se sigurno morao da nađeš nekog da ti ovu matricu napravi. Znači ti si o tome razmišljao. Ko je napravio matricu? Da li smem da kažem? Ajde. Da, naravno. Ja pored Milija, koji mi je glavni mentor, imam i profesora pevanja s kojim radi, Miloš Marković. Evo, sa ovaj put javno zahvaljujem na matricu. E, tako da ti si o tome razmišljao, uložio neki trud. Isekli smo matricu ovakav kakav je kod mene u studiju. Ne, isekli smo drugu pesmu. Pa to drugo. Da, drugo. Na tu što znači? Da Mili ima još jedno desetak pomagača, tako da nije vam loše, ajde. Uglavnom imaš glas od mene jer se vidi zaista trud, vidi se želja, vidi se neko razmišljanje. Znaš, ti kao provodiš vreme kući, razmišljaš, trudiš se, želiš da napraviš neki progres, neki napredak. Ja sam, na primjer, dva dana pre početka ovih emisija, javilo mi se par nekih mojih kandidata, ću to slobodno da kažem. I neću reći kasnije kada dođu. Kao, pa ja ne znam šta ću da pevam. Pa idi kući onda, čoveč, ako ne znaš dva dana pred početak novog kruga šta ćeš da pevaš. Ne trebaš mi uopšte. Nemoj da me maltretiraš, nemoj da mi trošiš vreme. I kraj. Prosto kao pasulj. Tako da, evo, izvoli glas. Čestitam. Hvala vam puno. Samo da kažemo da smo ovaj prošli krug završili 29. oktobra. Znači, imali su ceo novembar, decembar. Dan ja, u dan koliko su imali? Skoro tri meseca. Skoro tri meseca da razmišljaju ako neko kaže ne znam šta ću... Nema veze. Ja sam želela to da kažem jer je meni to sramotno. Neka si rešla, meni to odgovara i apsolutno se s tobom slažem. Meni je to sramotno. Sramotno. Šta radite? U kom rudniku radite? Koje korporacije vodite? Tačno. Šta? Što se takmičeš? Idi kući i onda čuće peva i nametaš olje u tuš kabini. Ne znam, imam sporu, ali ne znam za brzu pesu. Nemoj ni da pevaš, idi kući, čoveče. Da sam se ja pitala bih izbacila od. Ali ja tri meseca sam nestrpljivo čekao da čujem glas Jelene Karleuše. Pa tri meseca te nisam čuo ovde u ovom studiju. Neverovatno. Dobroveče, momci. Dobroveče. Ja moram da kažem, evo prvo, svi su videli kako sam ja reagovala na vas dvojicu. Prvo zato što sam danas i večeras jako lepo raspoložena. Imam neki napad sreće što se dugo nije kod mene desilo, pod jedan. Pod dva, mislim da je fair da se obratim članovima žirija, da ne kvare moju dečiju iskrenost i neiskvarenost, jer vide da ja uvek glasam ne onako kako oni glasaju, ne kalkulišem, ne gledam ko je čiji kandidat, ko koliko ima glasova, nego samo da li mi se svidi ili da li mi se ne svidi. U slučaju, na primjer, Bojana Davidovića, ja sam se sva naježila kao prase. Znači, sve vreme od prvog tona mene si ti gađao nekom čudnom, divnom energijom, ja sam sva bila naježena i to je ono što ja želim da osetim kad je muzika... Kako si se naježila? Kao? Kao prase. U stvari, ja ni ne znam da li se praseći ježe, ali... Bodljikavo prase. A kako se zove žensko prase? Bodljikava prasica. A prasica? Prasica, da. Ali bilo mi je divno, bilo mi je uživanje da te slušam i to je ono. Znači, da li falš, ne falš, ovo... Naježila sam se. To muzika treba da izazove kod svih nas. I nemojte, molim vas, da mi kvarite raspoloženje večeras, jer ću ja od sada odlučila sam, makoliko sam se trudila da budem kučketina i da kalkulišem sa svojim glasovima, nemojte moju dečiju neiskvarenost večeras opet da pokvarite. Uvek ću glasati onako kako osjećam, a ne onako... Pa znam, ali... Šta znači izraz moja dečija neiskvarenost? Ja imam dečiju iskrenost. Beba. Pa onda Bosanac može da kaže, pa nemojte da koristite moju maturu neiskvarenost. Mislim, može i tako onda se kaže. Zato što samo dete ne kalkuliše, samo dete iskrenu emociju pokazuje. Ne, deca i pijanci.
Pa dobro, onda pošto ja nisam pijana, svoje sam... Oni su najiskreni. Nisam da. Ja ti kažem, moglo bi da dva u jedan. Pijanci nisam, podsjetilo me to na ovu reklamu o vegetarijancima, na kraju ima i pivo, ali nisam ja od tih. Ali bilo bi dobro da svi ovako kao ja na kraju krajeva glasaju. Pa ne, a šta znači svi kao ti da glasaju? Pa znači da svi treba da dobiju glas i jedan ne, ona misli da Viki kalkuliše, jel tako? Ne, nego da se ne kalkuliše. Viki zbrojas. I na primjer, ako ja vidim ja Bojana... Ja sam za to da ipak malo zategnete. Ovo je četvrti krug. Faktički je to peti krug, ali ajde, mi smo rekli da je to četvrti krug. Prema tome, Jelena, veruj mi. Ne. Htjela sam nešto drugo da kažem. Ako je neko dobar, ja vidim, na primjer, Bojan je dobar i da on ugrožava, na primjer, nekog mog kandidata, ja ću mu ipak dati glas. Tako, zato što nisam smrad. Daću mu glas, bez obzira što će možda ugroziti nekog mog. Zato što sam fair play i zato što sam neiskvarena do srži. Takva sam. Dobro, za razliku od drugih članova žirija koji su proračunati do bola. Dobro, ja mislim... Pa... Da oni treba da idu kući. Da. Ja mislim da smo dovoljno pričali. Počašćeni su obojica sa pojednim glasom. Obojica i... ste prošli. Aj zdravo, doviđenja. Ajde. Ćao, srećno. Hvala. Pa nisu obojica prošli. Pa fali kec kod Marije. Pa ne. Fali jedinica kod Marije. Kandidat broj jedan je prošao, a dvojka ide u baraž. Ajde. Srećno. Ćao, ćao. Ćao. Ako mi znamo, gde udaramo. Ništa, idemo na sledeći par. Veseli, raspoloženi, to je dobar znak za početak ove emisije. Da vidimo koliko su spremni naredni kandidati dok oni promene svoje mesto.